Dobar dan. Za socijalna pitanja, gospodin Vlado Popadić, takođe pomoćnici predsednika opštine za socijalna pitanja. Mi smo došli da uvidimo stanje na terenu kako je, pa da se napravi neki zapisnik i lokalna samouprava i opština će u svojim mogućnostima izaći u maksimalno u susret. Tako je. Došli smo da se obiđemo i da pogledamo kakva je situacija ovako na terenu, da podnesemo izveštaj, doći će komisija koja će da proceni štetu i da probamo da pomognemo maksimalno. Hvala opštini Bogatić, mnogo vam hvala. Hvala gospodinu Branimiru Kokiću, Branku. I hvala svima vama što ste došli. Mnogo ste nam, ćete nam pomoći. Vaše malo nama znači mnogo. Zdravo, lepotice. Zdravo, druže. Ja sam Čika Ivan i ja imam ovakvih dvoje kod kuće. Jedno dete je bilo unutra. Došlo je do strujnog udara. I izašlo je i počeviča vatra i onak su oni došli, već da u tome došli i zvali su komšije vatrogasce. Tako da je buknuo plamen, ono bilo i toplo. Od tog strujnog udara je se zapalilo. Krenuo je plamen. Kako je bilo? Niste ništa popravljali, ništa? Ne, ne. Da. Opet zaboravila sam samo da hvalim Crvenom krstu. Bogatić. I opštini, evo, ima i nešto što mi posle... Mi smo ovo priliku nešto. Doneli smo nešto i mi sad, kolegnica na tome. Ne, nemojte, ništa, svakako nije upotrebljivo, pa nije bolje, nemojte ništa da... Sveske, sve izbore.